Takmičarka elite završila iza rešetaka pa udarena po džepu. Takmičarka elite Teodora Radojčić završila je večeras iza rešetaka tokom emisije Pitanje gledalaca. Ona je ušla u žestok sukob sa Nikolom Bukilićem, na kog je krenula šoljom, a kad su je takmičari obuzdali, ona ga je gađala šoljom. Obezbeđenje uletalo u Belu kuću i Teodoru odvelo u zatvor, a veliki šef je doneo hitnu odluku da Teodora bude kažnjena. Kako se agresivno ponašanje u eliti ne toleriše, veliki šef je Teodoru kaznio oduzimanjem mjesečnog honorara. Podsjetimo, Nikola je Teodoru nazvao kraljicom trotoara, pa zapretio da će izneti stvari koje su radili. Teodora je uzela šolju i krenula na Nikolu, a takmičari elite su krenuli da je zaustave i počeli da vriše od straha. Kad je Teodora vidjela da ne može da pređe Bukilića, gađala ga šoljom, a obezbeđenje uletala u kuću. Bukilića su odveli u pub kako bi situacija se smirila, a Teodoru su odveli u zatvor.